Ovo je bolje. Da si ono čuješ ime, suzu bola stani stani, dolaze nam bolji dani, dobro kasno na kvadrat. Da, i opet kažem dobro da nije sako, jer malo kad sam radio to kad smo snimali ove rubrike, odnosno džinglove, uvek je malo, dakle u etar izlazio sako koji je bio isti na tim džinglovima i tim rubrikama. Dobro, dakle, ovo je bila Zdenkina, ajde da kažemo, životna ispovest, čuli ste čitavu priču, hvala Bogu sve se lepo završilo i najavio sam da otkrivam u nastavku programa da li je juli mjesec 2023. godine zaista mjesec strasti, iskušenja i preispitivanja, i ona je par puta gostovala kod mene u jutarnjem programu i govorila da ćemo imati ta čišćenja, da ćemo imati te neke informacije koje ćemo morati da pročistimo, da ćemo morati da se angažujemo na polju na nekih, kako se to kaže, ono, zanimanja. Sad će mi mozak bolje da ne širim priču. Dakle, nije bilo dugo kod mene, boga mi, od aprila mjeseca, Vesna Rivas, tumač rodnog koda i sudbinske karte. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Bolje našla, Uroše. Odakle vi? Odakle? Sada iz Batenice. Da. A pre toga? Istanbul. Pa pre toga Egipa. Bravo. I dobio sam na poklon jedan divan magnet, da. Pa i uvek Vesna kada god dođe kod mene, da li je neki parfem, da li je magnet, da li je šta god, dakle, hvala puno. Tutankamon neka te čuva i onako za srećicu i za i dobre energije. Kako uvek sve pogodite? Pošto vidim da je bilo dosta puta je bilo ljudi koji su hteli da ospore ono što pričate u medijima, što pričate po televizijama, pa onda kažu Vesna nije pogodila ovo. Međutim, onda se ispostavlja, dakle, protokom vremenskog perioda, tako sve što ste rekli bilo je tačno. Tako je, neke stvari dođu brže, neke dođu malo kasnije, nekima treba prosto vreme. Ja jednostavno nemam čarobni štapić i nisam vidovita kao Bog, mislim, nisam svevešnji, mislim, samo On zna šta će nam biti, kako će nam biti. Ja primam te signale, ja sam provodnik Božje volje, Božjih poruka, pa preko tih brojeva, preko tih kartica, nekada te gledam pa ti pričam i krene iz mene, znači, tu je negde sve to trojstvo sa nama, tako da i naročito kad otvorim svoje sudbinske karte, one mi pokažu tok događaja. Naravno, što bi rekao i otac Tade, ne licitirajte ljudi vremenom, čak i kada vidimo nekad najcrnija i najgora stradanja kao što su smrti, nemojte licitirati sa tim vremenom, znači bit će sad, bit će ove nedelje ili bit će ovog mjeseca, prosto ostavite negde prostora, zato što Bog možda ima i druge planove. I to je ono kad kažemo, eto, pogledao sam smrt u oči ili desila se klinička smrt pa smo se vratili, povratili, pa ne bi se mi vratili da nije Božja volja i da nam ne daje još neku šansu i da odradimo još nešto. Zašto sve to pričamo? Evo nas u sedmici godini 2023. već smo na polutki. Točno. 15. juna je trebalo da se desi onaj čuveni prelazak energetske godine u energetsku, kao što se svake godine dešava. Međutim, ja sam još u aprilu rekla da meni totalno ovaj juni, stalno pričam mojim komitentima i mojim prijateljima sa kojima se čujem svakodnevno, jao ljudi, neće biti sad prelazak u sedmicu 15. juna, još uvek traje i energija 6. Dokle god ne izađemo iz juna meseca, ljudi, nemojte biti opušteni, imajte oči, što se kaže, i na potiljku, vodite računa podmuklih bolesti, čuvajte se podmuklih bolesti, podmuklih poteza, situacija, evo ja pado, razbi se, ko čuska, gledam, zijam okolo, snimim ja u Kumburgazu, razumeš, da što više nahvatam moment i nisam videla da je mokro stepenište na ulazku u taj jedan hotel, mermernije, prosula sam se dole u sekundu, ali dobro tako. Ali pazi, ja sad posle se zavraćam film. Kako sam pala na očare, vidiš kako su mi tu još zagrebane, moglo je staklo da mi leti u oko, da ostane bez oka. Primjer radi, jer sam tako pala. Da. Mogla sam malo, evo, lovlicko samo, da sam malo više ili niže, razbila bi zube, evo sad bi bila bez zuba. Znači, moglo je svašta, ali nije. Gde sam shvatila da je to samo jedna Božja opomena. Da usporite malo možda. Tako je. Pogotovo što sam ja sedmica i pogotovo što ja sad ulazim u sudbinsku godinu. Tako da, kako savjetujem ljude, tako i mene čekaju promjene. Ja opet kažem, drago mi je što sam, s jedne strane mi je drago što sam u grupi velikih ljudi koji, eto, imaju taj rodni kod i taj raspored energetski u rodnom kodu, a s druge strane nije mi lako, razumeš, nemam vremena za san, nemam vremena za odmor. Naš predsjednik Aleksandar Vučić je 538
sam rodni koda sedmica, živi svoju životnu treću dekadu, osmica na sedmicu i evidentno, evo vidimo da se to i dešava, da su mnoge velike odluke i sudbina na neki način Balkana upravo zavisne od odluka koje idu preko Beograda, preko Srbije i znači od strane našeg predsjednika koji je dobio prosto eto i poverenje i najvećih ljudi sveta, razumeš, da neke stvari odvede i da bude sprovodnih kao prvi čovek na Balkanu ili generalno jugoistočnoj Evropi. Opet zanimljivo je da Vladimir Putin koji sada bije bitku i rešava na neki način sudbinu sveta. Vidjet ćemo ko će nam u godini osmice ćemo znati ko je novi vladar sveta. Sveta. Znači predsjednik Ruske federacije, ali neko ko odlučuje sudbine sveta. Njegov rodni kod je 718 sedmica, znači živi životno tu osmicu na sedmicu. Gle, isto kao i ovde kod nas. Znači, on sad nestaje. Znači, sad su se poklopile takve energije, ima to u sebi i on mora da završi priču do kraja. A znate što je interesantno? Nisam se bavila, pošto se ja ne bavim geopolitičkim stvarima, ali sam zbog jedne emisije koju sam skoro imala na Balkan Info, baš izvukla malo datume da vidim, čekaj ovi ljudi sada baš koji igraju glavne igre, ključne igre za odlučivanje o budućoj slici sveta. Kakvi su oni rodni kodovi? I interesantno je da Zelenski, predsjednik Ukrajine, njegov rodni kod je 717. Mislim, pazi, lični broj čestica. Pazi, a Vladimir Putin 718. Ljudi, ništa nije slučajno. Znači, on sad sa šesticom završava, nastavlja da ključne i zaključne stvari rešava u sedmici, jer ima dve sedmice u rodnom kodu. Vladimir Putin ulazi u sedmicu, ali rešava u osmici. Znači, ipak će u mnogim stvarima biti njegova zadnja reč. Međutim, znate do čega dođem sada? Si Jinping, predsjednik Kine, njegov je rodni kod 619. I on sedmica. Znači, sve sedmice. Poslušaj sad ovo. Novi predsjednik Crne Gore. On je Milatović je sedmica. Ne znam se tačno koji mu je rodni kod, ali znam da je sedmica. I još nekoga sam izračunala da je sedmica. To su sve i oni koji su naši najveći prijatelji, to sam primetila. Kada ih sve sakupimo, mi mislim onako pomnožimo i saberemo i oduzmemo, svi su nam prijatelji, manji ili veći, ali bi meni najveći, jer su u životnim temama i finansijskim i u nekim poslovima koji nam znače za budućnost i za karijeru, a to je predsjednik Arapskih Emirata. Znači, gospodin kralj, princ, ja ne znam, mislim, stvarno je savršen čovjek, on, Zajed, je li tako? Zajed. On, njegov rodni kod, ne mogu da se setim tačno, ali je četvorka. Karmičko, sudbinski partneri dobri, znači i u prijateljstvu i u poslovima, da ne pričamo o ljubavi, da ne pričamo o savezima i nešto gde smo duše iz prošlog života, a sada tek najviše briljiramo i najviše dajemo i širimo, to su sedmice četvorke, on je četvorka. I sad pogledajte koliko su nam oni pomogli, znači i u samom Beogradu na vodi, i u samoj galeriji, najlepšu galeriju, najlepši tržni centar imamo, ne samo u ovom delu Evrope, po meni, pošto sam se šunjala po belom svetu i po Evropi, najlepši imamo, stvarno imamo najlepši. Pogledajte aerodrom, ja često letim, ono je božanstvo, ono je savršenstvo, još se gradi, ono, savršenstvo, tu su nam isto oni pomogli. Njihovo lobiranje je, eto, učinilo, a znam da se... Urodilo plodom. Urodilo plodom i kada je dobijanje EXPA. Prema tome, to su, znaš, kroz te neke situacije se pokažu ko ti je zaista i prijatelji, drugi, ko je gostoprimljiv i ko hoće da učini i ko daje. Sad se evo rešava ove godine sedmica gde se, znači, mnogi stvari raščišćavaju, dovode na svoje mesto, sa nekim ljudima vraćaju nam neke ljude ili neke situacije ponovo na razgovor, ponovo na viđenje, neka prijateljstva oživljavaju, neka se ponovo vraćaju, ima puno izvini, svi vi kojima je teško da kažete izvini i da to sprovedete, sprovedite, ljudi, najmanje boli, a mnogo može da vam donese. Lekovito je. Lekovito je i za vama, prvenstveno za dušu, a kamoli tek za sve one, zavisi o kome se radi, koliki je krug oko vas. Naravno, tu su i novi ljudi koje stičemo i koje gradimo i sad, kako bi okarakterisala period koji je pred nama? Period kada se planira,
period kada i tekako onako užurbano trebamo da se posvetimo sebi. Ne mislim samo da sredimo ormane, da sredimo što se kaže ono dnevni boravak, kuću generalno ili kancelariju ili radno mesto. Ne mislim samo da sredimo odnose naše sa radnicima, saradnicima, mesto gde radimo, da li ćemo ga menjati, nećemo menjati, tražiti bolje uslove i tako dalje, nego mislim na ono suočavanje sa sobom. Jer mi sada sa 1. julom smo ušli u tu energijsku, ulazimo, mislim, i ušli smo. Ta treća energijska tapija, razumeš, koja je baš energija, ali lična. Znači, sad radimo na sebi. Sad, ako nikad niste aktivirali ta ogledalca po kući i oko kuće, znači nemojte više da vam služi ono kao, dobro sam frajer, ili da, kao dobro mi je ova trepuška, ili ovo dobro mi je frizurica, ne. Nego gledajte, zagledajte su sebe i recite sami sa sobom, pričajte sebi, budite sudije i recite, slušaj mamlaze ili mamlaskinju, imaš bi završio si to, znaš to, probao si to, ne ide, pa probao si ovo, ne ide, bre, šta možeš da radiš, šta možeš da rezultat. E, tu pucamo i pravite planove. Možete da budete genije, ne znam koji, možete da budete diplom doktor, ne da da, ako sedite uspavani, nemate plan koji ćete da predočite u avgustu mesecu kada se bude rešavalo mnogima, sudbina mnogih firmi, mnogih preduzeća, mnogi zakoni će se neki menjati, postavljati, znači avgust, septembar. Jednostavno, ako nemate taj jasan plan koji će davati rezultate, jednostavno spakujte kofere i pregazit će vas oni koji nemaju plan, ali su brzi u realizaciji i hoće da rade, i hoće da rade i da nauče, i letu da uče i da daju rezultate, da prave rezultate. Tako da, što smo odmarali, juli vam je jedini za odmor, samo da vam kažem. Dakle, juli, sad ove mjese. Da, a svi koji imate nerešeno, znači, da se obratim javnosti, svi koji imate nerešeno poslovno pitanje, razmišljate se o biznisu, da li nešto novo da počnete, kada je privatan biznis u pitanju, da li nešto da širite, da li da pokrenete neke nove emisije kada je mediji u pitanju, da li da nešto tumbate, preuređujete i tako dalje, pravite ljudi sad plan, odmarajte se, od avgusta kreće, to je ta energija koja nas gura. Nemojte da vas pregaze neki brži, neki koji već imaju smišljen plan, spreman plan. A možda nesposobniji. I nesposobniji, da. Možda i nesposobniji, da. Bravo. Tako da ono vaše, živimo stare slave, ja sam genij, ja sam dipl, ja sam MRC i tako dalje. Kako ste lepo rekli za ove neke, dakle, ljude iz medija, kako su se previše vinuli u nebesa, a... bude vrlo čudna priča. E sad, bili ste novi. I da, ali to je, recimo, i to, da znate da je kraj instant priči, instant karijeri, instant popularnosti, instant voditeljima, novinarima, glumcima, pevačima. Da. A mnogo ih je. A mnogo ih je. Tako da, ljudi, ako nemate harizmu, ako ne pravite rezultate, ali ne mislim rezultate, nemojte se ušuškati pa misliti. Na televiziji ste sa nacionalnom frekvencijom, recimo, evo dajem primer, i kažete, da, moj šer je ovoliki. Ma nije, to je televiziji, toliki šer, kogod radio, mislim, u tom jutarnjem programu ili popodnevnom i tako dalje. E, ima ono jedno što se meri, da se to vija. To je ona tražnja posle. Kada sve prođe, pa kad traže klipove i tako dalje, da li vas traže ili ne traže, a obično ne traže, da. Znači tamo gde je instant priče, tako da nemojte se iznenaditi ako neki ljudi sa nekih manjih pozicija ili manjih portala, ajde kad pričamo već o mediju, kad smo se uhvatili medija, naša priča, mi smo deca javne scene, nemojte se iznenaditi ako neki ljudi pokaže otko sad ovo iskočili, ovaj i tako dalje, vama možda nepoznati, pa uskoče baš na velike medije ili na velika vrata ili se pojave na nekom bitnom mestu, a neki posle letnjeg odmora dobiju neke nove rasporede, neki završe u realitiju, neki završe, a velike zvezde, ili bar misle za sebe su postavili temelje da su velike zvezde, tako da ovo godina nosi velike ljudi promjene, bit će iznenađenja, ali napokon počinje kad ste se pitali kad će bre više da se ispoštuje taj trud, rad, da budem nagrađen za rezultat, evo krenulo je vreme, 1.7. krenulo je sve i hvala Bogu da jes. I bit će tako sve, godina osnice poslova, rada, biz, kuća, posao, kuća, stigo na monopolni kapitalizam, hteli mi to ili ne, onako definitivno, dolazi godina devetke, overe, ugovore, gde smo, šta smo, ko preživeo, prebrojimo se i ulazimo u New Age 2020. Ono što moram da vas pitam,
pitam. Dakle, bili ste na odmoru, da, pa ste sad u jednom momentu pomenuli reality program i svi ljudi naravno vole da čuju vaš stav, vaše mišljenje. Ja neću da dužim previše o tom reality programu, jer prosto su neke priče već ispričane, ali nisu vas ljudi čuli u medijima, dakle, da ste rekli svoj stav. Da, niste stigli. Dakle, imali smo finale Zadruge, svi su očekivali da će Ana Ćurčić biti pobednica, čak mislim da je ona očekivala, međutim, pobedila je Aleksandra, je li tako? Onda sad imamo ove neke nagle promjene u odnosu Milene Kačevende i Ane Ćurčić, dakle, bilo veliko kumstvo, pa na kraju jesu li stvarno kume ili nisu stvarno kume. Dakle, vaš stav, je li pobedio onaj koji je trebao da pobedi ili je trebao neki potpuno 15. da pobedi po vama? Po meni je ova sezona nije imala pobednika, uopšte nisu adekvatno imali kompletno jednu ličnost koja ispunjava sve uslove, ono što reality i zahteva kada izbacuje u prvi plan svog pobednika. A to je i da su mudri, da su pametni, da su inteligentni, jer ljudi, vi zaboravite da ovo psihološka igra. Da. Koliko god da promeni sastav učesnika ili negde se više da kao u ovom serijalu ljudima sa margine društva, naravno i treba da se da šansa da vidimo ko su i ti ljudi, šta bi uradili i šta će uraditi posle. Znači, i kad dobijete, kad siđete sa tog trona, dobijete nagradu, ajmo sad u život, šta si ti dečko ili devojčice napravio od svog života i šta ti donosi pobjeda. Međutim, ovaj serijal nije to izbacio, niti ima neka kompletna ličnost koja je sjajna, psihološki jaka. Ima težinu. Da ima težinu i kada sve to izmerimo, pošto nema jednog pobednika, ja sam prosto i pred, kada sam se vratila, ili kad sam otišla na odmor, više ne znam gde sam bila, samo znam da sam dala prosto svoju procenu. Jer ja kada se ne slažem sa tima, znam da će pobediti, ali znam zasigurno. I vidi se iz aviona po 3-4 mjeseca unapred ko je pobednik, bar meni. Da. I kad ne mogu da se pomerim, onda ja kažem, pa od Ive sam prestala da izbacujem ko će pobediti. Da. Samo kažem, moji favoriti. I videli smo ko je. Moji favoriti, znači, ako ćemo po tome ko je uspio u toj psihološkoj igri i ko je dobio ipak i dosta se promenio i dosta mu učinilo, znači, i poštovao sve što treba da se poštoje, nije lomio, lupao, nije se skakao, tukao i tako dalje, nije se ponovo propio, pobedio je sebe, a to je najbitnije naročito u ovoj godini, a to je Ivan Marinković. Ja sam u tom smislu za njega glasala i ono, ako treba to da pobediš, to da ima najviše tih osobina, to je Ivan Marinković. Pored njega mi je bio jako, jako simpatičan dečko i tako se i osjećala sam u njemu da imate neke mudrosti i pameti, ali nikako da izbaci. I opet nisam mu zamerila, što nikako, žao mi je bilo, ali jer jednostavno upao je dečko, prvi put je u realitiju i igrao je igru i tačnije energiju koja je vladala tamo u kući. Tako da kad bih njih dvojicu spojila, sve onako u kompletu, to je taj pobednik. Međutim, onda sam napisala i javno ovako, budu pobeđivala Telesa. Zašto kažem Telesa? Možda je malo ružno nekome, ali nije. Ja ne znam drugi termin nego da napišem Telesa. Jer ljudi gledaju telo, lepe, mlade, zgodne, evidentno su. Mislim, sve koje su bile tu u izabiru i na neki način trkale se, vidite i samim po poretku da su tu. To su Telesa, znači nijedna mi nije dovoljno pametna, inteligentna. Ana je ušla sa takvim razrađenim planom, sa tako sve pripremljeno. Na kraju se dokazalo da nije dovoljno mudra i pametna. Ni ona, ni taj neki tim njen koji je njoj davao s polja, znaš, i te neke savete. Jer toliko je jadno kad ti u startu ulaziš da pobediš. Šta to znači ulazim da pobedim? Mi smo ranije to govorili, to nam je bio moto. Idem da pobedim. Ali to je znalo da je u stvari jedna krilatica koja je nas hrabrila da ulazimo u svet neizvesnosti koji je prepuni straha i baš neizvesnosti, pa kao bodrim samog sebe. Međutim, ne bre, ovi ulaze sada sigurni, čoveč, ja pobeđujem. I onda se doživi ovo što se doživi. Tako da kad sam Telesa onako poređala, znači, lepe, zgodne i tu je kraj svih priča, ne treba ti, možeš na mjuč da staviš jednostavno televizor i gledaš i uživaš. Da. Mislim, iako žena, sve su lepe, sve su zgodne, i Aleksandra, i Ana, Maja Marinković, kako se uradila za sve pare. Znači, lepo zavideti, brate mili, i šta sad tu ima? Nije prirodna, sad ulazimo u godinu prirodnosti, masovno se vraćamo toj potrebi da budemo mi, neće momci više da ljube plastiku, neće da pipaju, diraju ili mese isto plastiku ili silikone, neće, ili si prirodan ili nisi, imaš ili nemaš. Rade sve te koje nisu prirodne ili nisi. Ne znam kako će to da rentiraju i povrate uložene pare. Stvarno ne znam.
Stvarno ne znam, Bog im u pomoći. Anđela i Zvezdan? Ma kakve, šta Anđela i Zvezdan? Pa ne znam, šta, vi ste pričali ovdje, ali su ljudi negde, pa bilo, izašli su iz realitija, pa su ostali u vezi, međutim sad čujemo da su prekinuli, raskinuli, Anđela krenula u nove vode i ono što je... Naravno, da, ono ali što... zašto? Pa nema više realitija, da. Pa zato što apropo se spajaju... Apropo ste pominjali. Pa naravno, da. To je ono što sam i kod Dalile rekla, eto... U njenoj emisiji zvala me pa rekao, je li bilo sve na kraju sve što sam rekla? Da. Ja nikad nisam verovala u tvoj Dejanov brak. Nikada. I šta se dokazalo? Da ste jednostavno stvarno bili dok je trajao reality. I kad ste počeli tamo u nekom svom životu i to Dejan može sa svojim kodom i sa svojom energijom, on voli, on ima taj jedan zanatski, jedan mašinski kod u sebi, 966, dobar majstor, dobar graditelj i tako dalje, on bi u tome uživao, tu bi bilo prolupala kao što je prolupala, on je živa devojka, divlja, hoće da igra, hoće da glumi, hoće da ide napred, hoće da se slika s njima, razumeš, ali dojadilo ono slikanje po kući, razumeš kako peku jaja, kako ovo, kako on. I kad je htjela napred, razumeš, morala je nekako da preskoči njega. Znaš, on je nju stopirao, blokirao je. Mm-hmm. Shvataš li? On je lijep, pametan dečko. Mislim, sve to dobro, ali oni su dva sveta različita. Suprotni, da. Totalno suprotni. On bi da gradi svet na temeljem i da zida zidu od 30 spratova. A ona je zarođena da pleše, da igra, da leti, da idemo poletna. Dalje. Poletna, da. Razumeš, tu energiju ima, 3, 9, 4. Mm-hmm. Zida će i ona će tek ostaviti kapitala i kapitala. Desno, ono što moram da vas pitam, dakle, vidim kada ste gostovali kod Dalile u emisiji, pa ste objavili fotografiju, odnosno to na konekciji putem Instagrama, ljudi su bili iznenađeni. Dakle, bilo je ovakvih i onakvih komentara. I sad, dakle, svi oni koji su iznenađeni, zbog čega su iznenađeni, svi oni što nisu iznenađeni, zbog čega nisu iznenađeni. Pošto sam sve relativno bilo skoro, ja bih još pustila javnost da se izjašnjavam, pošto mislim, različiti su komentari i doživlje. Prvo, ja sam bila u šoku kad sam dobila poziv sa hajpa, pa kad sam dobila poziv, eto, da je to za Dalilinu emisiju i da će mi se javiti Dalila, da sam ja bila onako stvarno šok. Da. A onda opet kad sam je čula, ja kažem, Bože, kako su i ona je sedmica. Mm-hmm. Ja kažem, da li je realno da mi sedmice negde premostimo i mi imamo tu osobinu i kad čuvemo to nekog, iako smo i frčale, i ratovale, i posle realitija. I sud, i dobila sam i na sudu, i još to nije gotovo, još nije to bilo da plati. Razumeš? I sad sve to nije bitno. Mm-hmm. Pazi, kad njoj nije bitno, ali meni nije bitno, ali ima to neizgovoreno, neispričano, neraščišćeno. Mislim, pazi, ja sam prihvatila, ne znam kako će da izgleda taj susret. Ona je rekla uredniku, razumiješ, ja sad kad opet drvlje kamenje na mene, razumiješ, a opet nema, ima osjećaj da je pogrešila, ipak sam ja starija, pričala sam joj sve, kad je bilo najteže, ja sam joj prilazila i opet iznova praštala, i opet je, znaš, mislim, rekla sam i ja njoj, rekla je ona meni, svašta se izgovori u tom realitiju, ali ja sam starija, ja sam uvijek njoj ponavljala, ja sam u tvojim godinama bila ti u mojoj misiji, ti moraš da imaš respekta prema mom iskustvu, prema mojim godinama, ne zbog godina kao godina, razumeš, nego prema mom iskustvu, jer sam ja aktivno sve te godine bila u javnom svetu, i pesnim igrom i sve, i znači, ako te nešto savjetujem, tebe, gasto, sa sve moje sedmice, mladena, sve moje sedmice, moje deca sedmice, znači, ne radim to ništa iz zle namere, ali kad nećeš da me čuješ, onda moram da budem grublja. Kada sam i psovala tako pojedince, pa i nju, i kad se terem tako nekim i neprimerenim jezikom, što ljudi ne znaju mene u tom izdanju, e, to je ono kad mi probude u situaciji bes i pokušavam da im kažem i objasnim, ja moram da se na kraju spustim na taj nivou kojim oni tad pričaju i ponašaju se da bi me razumeli. Mm-hmm. Jer ne vredi, ja mogu da pričam između redova, možemo da se igramo psihološki priča, ali džamba. E, onda prođu vreme, prođu godine, i onda kao, pa znaš, sad mi je jasno. I što još najgore, dođu, sad to će ostati, naravno, tajne, mislim da dobijem novi nadimak, Rivas Diskrecija. Opa, lepo. Rivas Diskrecija, da, jer se čudni spletovi, čudni ljudi, čudnih odnosa mi, ne u isto vreme, naravno, dolaze na konsultacije. I onda ja iznova nekada progutam knedlu, kada im koji mi partneri dolazi i tako dalje, međutim, nema šansi da provali da je ovaj bio kod mene ili ova i tako dalje. I onda doživim da, eto, te iste sve moje reality dece dobijem
ipak onako neka pitanja i potrebu potrebu za savjet sa njihove strane. Dam im savjet, a odmah vidim posle već par sati kako primenjuju to i mnogo im lepo stoji. I to je lepo, da. Ali to je to, radite na sebi. Znači, sve neke stvari koje su bile vezane u ovom prethodnom periodu, znači, kada su emocije u pitanju, kada je bilo, setite se, cijela 21. godina, pa smo ušli u 22. kad sam rekla, volite se ljudi, sad sređujte emocije, sad vam je najidealnije vreme, doći će teška šestica kao što nam je bila, razumeš, puno bolesti, puno nevremena, priroda se buni, puno kišovitosti, puno poplava, puno zemljotresa, ma čuda će se dešavati, razumeš, taj neki terorizam neobičnog oblika, što jeste, eto, poludeše bre deca, od deca krenulo, razumeš, taj psihomomenat, i to nam je bilo uvod u energiju sedmice. E sada, samo ću napomenuti, a bit će dana, pričat ćemo. Ja radim sad cijelo leto. Mislim, nadam se. Da. I ne samo to, prethodne godine koje nam dolaze, ove dve, jer mi smo još uvijek u karmičkim promjenama i karmičkim godinama, to je ova godina sedmice, i sve do, znači, dok završi devetka. E sada, devetka je 25. do polovine 26. Tada smo već u New Age-u, godina kjeca, novi mi, novo sve. Nova pravila, nova nafaka, što bi se reklo. E, a dotle treba da menjamo sebe. Svi mi koji smo sedmice, sad smo ušli u sudbinsku, bit ćemo do 15. juna 2024. Polako će nam se pridružiti od polovine novembra s osmice, tako da ćemo zajedno da se onako borimo. U pohode. U pohode, naravno. Osmicama će da svane, jer osmice su pretežno karijeriste, a osmice su nam bile malo i uspavane u ovom periodu koji je vladao, naročito dok je bila negativna šestica koja je sve kočila, svuda blokirala, tako da će da nam živnu sad osmice. Mi smo sedmice tu koje moramo do kraja da završimo sa svojim životima. Pita me Dalila u emisiji, kaže, dobro bre, sedmice, kad ćemo mi ljubav, kad nam ljubav prestoji, brakovi i tako dalje, ja ni pet, ni šest, tako toliko surovo sam bila iskreno, mislim, rekao, šta, sedmice, ljubav, šta, sve nam dobro ide osim ljubavi prema tome, ljubav zakopčite u ranaca koje niste sredili sad od jula meseca, jer od sad kreću planiranja, planovi, šta ćete sa svojom egzistencijom, mestom življenja, boravka, posla, spremite se za osmicu, prvi veliki udar je, znači, avgust i septembar, kada nam se odlučuje sve, koje firme ostaju, koje se gase, ko ostaje, ko ide na odmor, ko se neće ni vratiti sa letnjeg odmora, i tako dalje, onda ćemo malo da dišemo tamo oktobar i od polovine. Pred moje rođendan, apsolutno. Slušajte, nastavku programa ću raditi temu da li je Pepeljuba i dalje na listi najpoželjnijih mladih dama, ili su, dakle, Pepeljubu zamenile Pepeljugina maćeha i njene zle sestre. Dakle, šta muškarci nas više vole? Pepeljugu, odnosno prototip devojke Pepeljuge iz bajke, ili više vole ove malo maćehe i ove zle sestre koje... Pa bilo. Bilo, nije da daleko toga da nije bilo da su prolazile do sada i operisane i neoperisane, ali iznutra negde uvrstile te zlice kroz ćerke i kroz majke, i to je prolazilo. I to smo mi svrstavali na neki način, kažem mi koji smo u duhovnom svetu, u tu instant modu, u svim sferama, sve na brzinu, sve na šta, seci, kroji, pravi nova usta, pravi nove oči, pravi novi luk, odem u bolnicu, izađem za 3 dana, evo me odmah na televiziji. Sinoć sam bila u šoku na jednoj televiziji kad sam videla voditeljku, nisam je prepoznala. A pazi, to je 5 dana bilo osustavljanje, kad preodradi nos, oči, mislim, šta uradi, nemam pojma, ali u šoku sam bila. Tako da taj instant još malo ovo sad gori. I verite mi, dok ne izgori. Pa izgorit će kad krenu nova energetska kapija sa septembrom, a to su moralne norme, moralna kapija, gde se vraćamo na sve to što je prirodno, što je normalno i tako dalje. A to nam treba. A to nam treba, da. I sad, pošto se sve te hibridne ili te instant i te neke zlice pitaju, eto, uspela sam sebi da bezbedim i to i to, i pogledajte po Beogradu, 80% džipova
žene. Da. Znači, sve sam, razumeš, i čak smo, da me pomošla ne shvatite zašto nabrajam džipove. Džipovi su za mene i za vas su bilo uvek silni muškarca. Ja muški sabir, power, da. Muškarac jak, moćan, vozi moćno veliko auto, dugačko auto, sve žene voze, čoveče, nije normalno, neprirodno. I onda kaže, Bože, gde su sad ovi muškarci, hoćemo ljubav, ovo ono, a ovamo promovišu, deklarišu kad sve to islikaju, razumeš da traže onoga ko može da ju kupi još boljeg džipa ili da ju kupi još veći stan ili da ju kupi puta dva Rolexa. Znaš, juče sam nosila Rolex, zaboravio ovaj da ga stavim. To sam malo da znervira me, znaš, išla sam do Sefa, da, pošto stvarno ne nosim jako, jako dugo i morala sam da ga stavim, da ga malo slikam. Rolex, baš Rolex. Baš Rolex, baš Rolex. Da. Nisam Raymond Villa u kamenu, nego ove Rolex. Pa sam to, i onda sinu skine, ne mogu, teško, da. Znaš, teško mi zrači, znaš, da. Nije vreme za te. Vi volite stvari. Te neke malo jednostavnije stvari, koji su usmeriči, da. Da. Vi volite jednostavnost i u ophođenju sa ljudima, da. I sa komitentima, da. I kada da. Je život da. U pitanju, kada su letovanje u pitanju. Da, ali imam ja momente kada sam hedonista na kuru. Dobro, svi imamo. Volim ja i dobro da pojedem, volim da odem i u dobar resort, volim ja da uživam, volim ja da stavim i Rolex na 3-4 sata, razumeš, a već petog me žulja. Jer su što onda pesmu Rolex znaš. Od moje koleginice Jovane Jeremić? Čula sam. Ono što mi je interesantno i što moram isto to da spitam, par puta sam pominjao ujutro na kvadratu temu, vi ste pominjali te devojke koje žele da im svaki novi partner ili taj isti ponudi novi automobil, veći stan, nije bitno. Zbog čega smo došli u tu fazu da mladi ljudi, dakle, ne ulaze u neki odnos, dakle, sa muškarcem ili sa ženom i kažu, ne, ajde da gradimo zajedno, ajde da gradimo zajedno, dajmo priču, nego hoću odmah da dobim sve na tacni, hoću da ti budeš bogat, zgodan, lep, uspešan, što nismo, to hoće biti tog Prolazi to insta, zato vam kažem, godina sedmice, godina duhovnosti, godina prirodnosti, godina normalnosti, godina prolazim u septembru kroz normalnu moralnu kapiju, da se vraća, alo, jesi muško, jesi žensko, brate mili, mislim, nisi bipolarac, nemoguće, a to što ćeš ti u privatnosti, da li ćeš da se voliš sa dečakom ili devojčicom, to je tvoja privatna stvar, ali ako si vizualno muško, onda se obuci muško, čoveče, žete ko muško, žensko, mi smo Balkan. Mi smo, sve države su nekako to uredile. Imaš države koje su osim normalno muškarci nosi štikle, šeta tako ulicom i tako. Ima, zašto? I respekt. Ima i po Beogradu. Pa dobro i po Beogradu, ali opet kažem, ako je većinski, ako su ljudi za to, to ja kažem, tek ćemo mi pričati. Postoje sad neke druge energije koje kreću, a to kreće sa godinom osmice. Da će se strašno odvajati dok bude još energetska sedmica, a počinje godina osmice. Strašno će vidljivo biti odvajanje društva. I ona da je obrna bogatije i siromašne. Bogati u smislu, to je prva podela. Bogati u smislu nekoliko ti je bogatstvo kao do sad što smo računali, a samim tim nadovezujem se na ovu priču. Da, pitanje, da. Tako je. Bogatstvo je po meni i ono što je prirodno, da imaš negde svoj krov nad glavom, makar to bila i neka prikolica, makar to bila neka mala kućica, mali stančić, ali je tvoje, brate, mili, kad ti stigne, razumeš onaj račun, platiš i ne duguješ nikom ništa. I mirno spavaš. Ma mirno spavaš, nema ko da te gazda neki vuče za uši, mač napolje, stigli Rusi, dižemo cene i tako dalje. Nema te neke neprijatne situacije da doživljavamo. Da imaš svoj auto, kakav god da je, ili prevozno sredstvo, nekome je dovoljno možda da ima Vespu. Da imate, prosto imate para da namerite račune, da platite, da imaš nešto viška, možda da odeš na neku večericu, da sebi organizuješ neki izlet i tako dalje. To je bogatstvo. I da imaš da si prosto težiš onim drugim stvarima, kad pričamo o materijalnim, ali i o duhovnim. Da si okružen ljudima koje voliš i koji te vole. I odvajanje na ovaj drugi deo, jer će početi tek s jesene i zime, vidjet ćete šta će biti štrekače, šta će ih biti po ulicama da se bune, ali bojim se da neću imati empatije, ni sad nisam imala empatije, ne vidim razlog da se neko bune, ne vidim razlog, a tek na jesen, ali tad će biti razlog u njihovim glavama, da. Zato što će te lenštine dobijati otkaze.
Sad ćemo nalaziti ti koji se vode na spiskovima, primaju plate, ide im staži socijalno, onda pojavljuju se stalno na bolovanjima, zamrznu negde, razumeš, svoje, svoj radni staž, primjera radi, ne primaju plate, ne zamrznu radni staž, a oni obrađuju njivu, znaš, dok traje tamo ove sezone, onda se vrate tamo u dom zdravlja hitnu ili gde li rade na neka radna mesta i ne ostave da su stali. E pa nema, sad će tu biti čišćenja. Ovo pročišćenje je po svim firmama, zato ja kažem, vidjet ćete, čekajte avgust kad krene sve to. Pa kad shvate da ljudi ne mogu više iz kafiće, znaš, ono putem mobilno da prave ševen kombinacije, gde je moje, koliko je moje, koliko je moj procenat. Nema kombinatorika. Pa nema, sve su to radovi na crno, ajde tako da kažemo. Šta god bilo, da li cyber, da li na ovo ruk iz kamiona u kamion, da li švercovi koje kakvi, da li cigarete, da li nekih delova i tako dalje, gde više neće prolaziti ništa od starih fora, muvanja i života na foru. Zato se već ova slika koju vidimo, sve manji i manji broj ljudi po kafićima, i ako ih ima određeno vreme, da. Bude sad dva, pap, nema više one bleje. Sjeti se kada je bilo, pa bleja, Miki, pa blejimo po kafićima, pa pravimo. Od jutra do sutra. Od jutra do preko sutra. Toga više nema i onda će oni, a pazi, nema više ni baba ni dede od penzije da plaćaju i podržavaju neko unuče ili sina, ćerku, lenština i tako dalje. Nema ni baba, a nema ni tih glupih partnera, sponzora ili sponzoruša. Zašto kažem glupi? I zašto kažem nema baba, deda? Skočila je cena, skočila u celom svetu, ljudi, a vi znate koje su inflacije. Jer gledam sad u Turskoj, prošle godine u ovo vreme bila lira 6, a sad je 25,5, kad sam ja bila prošle nedelje, kad sam bila ovdje. Kilogram trešanja u Nici 28 evra. Eto. Sad je pričala gošća koja je bila pre vas i živi tamo. A ne znam, jagode su, ne, kilogram paradajza 7,5 evra ili 8, kilogram paradajza. Tako da ljudi, ovdje mi još kod nas tako dobro hendlamo, tako ovi naši vode dobro tu ekonomsku i poslovnu politiku, samo Bog da ih počuje, samo da ovako nastavimo, ne znate kako je u belom svetu. Tačno. Verujte, to vrlo blizu belom svetu. Tačno. Već u veliko mere, mnogo što šta da li imaju, nemaju i tako dalje. Tako da, te neke elementarne stvari će ipak poskupiti, malo će se bre probuditi ove babi, dede, bre, nemojte lenštine podržavati. Terete ih sad je sedmica godina da uče, da rade. I samo pre nego što rade, ovi koji uče, da im skrenem pažnju da su dobre energije sada, sedmica, osmica, devetka, ovi meseci sad koji nam dolaze, mnogo su dobri sad u ovome poleti, daju pozitivu, daju pozitivan uspjeh. Znači, ako ste padali neki ispit ili zakočili ste na nekom, nikako vam se ne da, ama bre, uzmite malo, naučite, proći ćete. Zato kažem, mnogo je dobar period. Svi vi koji trebate da se negde nađete, i ja vam preporučujem da u velikom broju krenete, da učite zanate, pustite one silne diplome, svi smo neki diplom, ne znam, i svi veliki menadžeri, čoveče, ali ne, menadžera što ima, ja mislim, i sve menadžeri, PR-ovi, da, kome bi menadžerišeš, pola firme ne postoji, novi će se stvoriti, da li im treba, oni već imaju svoju PR službu, razumete, mnogo će biti firme, to je taj new age, znaš, kad se pitaju kakav nam je new age, pa gledat će da se traži savršenstvo u jednom čoveku, jednom radniku, da ume da obavlja više poslova. Da. I shvatite ljudi, setite se, ja vam pričam to mesecima, od ove godine kreće, znači završnica, sa sedmicom se završava ekonomski covid, znači učite, trenirajte krilaticu pod kojem svako jutro trebate da pokrenete dan. Red, rad, disciplina, rezultati. Znači, nema više, četvorka je stvorena već, formirana sa četvorkom, tom ulazimo četiri stuba, sa njima ulazimo u New Age. Rezultati, taj glavni poslednji stup. Pravite planove dok je vreme, razmišljajte šta je to. Da, nemojte, za čas će doći avgust, za čas dolazi septembar, potpisivanje ugovora, mnogo toga se menja, da se vratim na reality. Nikada, reality treba još 2013. da bude taj format ukinut, 24/7, dok je bio vlasnik licence Amerikanac, nije ukinut. Zašto? Zato što smo to mi Balkan. Mi volimo da rašumonišemo, mi volimo da gledamo, špijamo šta se dešava u Brankinom, Jankinom, Vesinom dvorištu i tako dalje. Da li je ti, ko ti pomogao, ko ti odmogao, ko priča, ko trača, ko te podržava, ko te forsira, ma ko će te gurno u bazen, ko će da ti pokrade sve tamo, uništi, razumiš, od kozmetike i tako dalje. Tako da, dok smo mi, a neka smo mi, mi volim nas, najbolji smo
smo na svetu. Ove, biće ljudi realitija, ali je definitivno ono što ja pričam već godinu dana, malo se preteralo sa količinom ljudi koje smo puštali u, u javni svet da se dokazuju, pogotovo anonimni ljudi, a sa margine društva. I ljudi koji imaju tu neku kriminogenu prošlost, razumeš, koju obnavljaju, ne, da kažemo, delo je popravni, pa evo ga i sam Niki Đuričić kad se opametio u 55 godina. I neka se opametio. Neka se opametio, ali ti kažem. Da. Isto i Kristijan. Znaš, ono kad kažu Kristijan, Kristijan ovakav, Kristijan onakav, ma jeste on takav i ovakav, ali taj isti Kristijan nije uticao, razumeš, napolju, i nije podstakao, nije bio taj koji je bio inicijalna kapisla da se izrodi nešto više lopova, kriminalaca, šta god je on ono pričao kroz one njegove bajke i lovačke priče, razumeš, nije to proiste, nije to izazvao. I to evo, Kristijan se lepo sredio, evo, napokon sad ima dečicu koju posvećuje sebe kao oca, ima lepo radi, gura sa svojom ženicom, čeka još jednu bebu, zdravi, a šta je uradio ovaj psihić, razumeš, izazvao je to i u duhu vremena, prelomilo se da su ranije prestali sa time sa margine društva, taj Zvezdan Slavnić nikada ne bi ušao, razumeš, ne bi imao priliku da uđe u reality i ne bi tako, on je 7-1-5, četvorka, kec, sam on pokreće sedmica, na peticu radi na emociji, na psihu, može da pokrene masu. Mm-hmm. Znači, ima taj uticaj. Kapiraš? Jasne. Sa njim su se mnogi identifikovali. Mnogi su se od njega plašili. Mnogi su se plašili unutra. Mm-hmm. On je unutra potegao podvuku i na neki način inicirao dok on sedi onako i gleda onako, ali da bude drama psihič, među ljudima, da. Kako se tuku, bre, ovi među sobom, bre, čoveče, kako diskvalifiko. On je pokrenuo par mužjaka da naprave haos unutra i da sami sebe diskvalifiku. Između osobe i Kristijan i onaj Bugarče, onaj, kako se zvao, momak, i tako da ne nabrajem, Juroš Jertić i tako dalje. Su se dokazivali među sobom. I dok na kraju nije počeo skače po onom stolu, ja da sam bila tamo, ne da bi mi leto, ne da se ne bi plašala, pa ja mislim da bi ga tukla pse po onim nogama, pa makar se mi tamo tukli, pa koma pa više vidite, samo ljubav, bre, ma vesna. Ne, bre, ali bi se, pazi kad mi se popuno 100 trpeza, sinonim da ljudi okupljanja, ma to je sinonim, trpeza je sinonim porodice, sedimo, ručamo, pričamo, rešavamo probleme, pravimo planove, pa oni tako pojedinci džipaju, ponom stoju, da, jujuju. Ne znam, ja to nisam mogla da shvatim i ja nisam dopuštala, ja sam ih rušila s onim stolom, makar se iskršili sa njega kad onako, kad su već poleteli na taj sto. Tako da te neke moramo stvari... Završamo. Da, te neke stvari će se očistiti, toga više neće biti. Tako, lokacija gde vas tražimo, Studentska 41. Studentska 41. Astor Rivas na... Ej, snimala se neka serija pre neki dan, baš ispred moje... I bit će novih aktivnosti kada je muzika u pitanju, sjajna pesma, sjajan spot. Da, spot rađen, urađen. Na veliki praznici oko njega i na njega uticali, s jedne strane Vidovdan, s druge strane Kurban Bajram. Prema tome, samo ću najaviti puno novina, za neke će biti iznenađenja u izradi, montiranju i obećavam da ćemo vrlo brzo da i pogledati i poslušati pesmu. Mnogo hvala, Vesna. Hvala, uvek je dobro imati gosta, dakle imati vas za gosta, jer voditelj može da odmori, jer pričate kao da je ovde petero ljudi. Hvala vam mnogo i puno sreću u daljem radu. Idemo na kratku pauzu, nešto će biti EPP blog, džingl, šta god, pa se vraćamo, imamo još otprilike 45 minuta jutra na kvadrat.